Dobar vam dan, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno naše druženje nedeljom. 23 stepena je temperatura u gradu, vreme onako promenljivo. Mada, ruku na srce, dosta se lakše diše nego što je to bio slučaj pre par dana sa onim zaista naglim tropskim temperaturama, ali nekako naglo je i pala temperatura, pa popriličan broj ljudi osjeća izvesne zdravstvene tegobe i treba se pridržavati savete lekara. Saveti lekara se uglavnom odnose na to da osluškujete svoj organizam i da negde ne forsirate ništa preko mere koju možete da podnesete, jer kažu, organizam nam uvek signalizira kad nešto nije u redu, samo je do nas hoćemo li to čuti ili nećemo. Dakle, slušajte organizam. Ako spadate u kategoriju hroničnih bolesnika, uzimajte redovnu terapiju, mnogo tečnosti, vitamina i pronađite način na koji ćete da neke spoljašnje faktore koji vas uznemiravaju malo da isključite i posvetite se sebi. E sad sam ja to ovako laički, odnosno ja ovako prepričavam ono što sam čula od lekara i ono što nas stalno savjetuju, a savete pravog lekara ćete čuti uskoro, ali i ne samo savete. Ja se nadam da smo vas već navikli na to da vas, eto, i na ovoj televiziji, u ovoj emisiji, čini mi se posebno, predstavljamo neke mlade i uspešne ljude koji su negde svojim radom, trudom prokrčili sebi put do nekog boljeg sutra, ajde da recimo tako kažem. I stalno ponavljam, jer je to valjda u Srbiji postao manir, da non stop govorimo o tome kako su nam mladi ljudi apatični, bezvoljni, kako ih ništa ne interesuje, kako to u naše vreme nije bilo tako, jer smo mi za Boga bili mnogo, ne znam, ambiciozniji, vredniji, a nismo imali ovakve uslove. Svi smo se naslušali takvih priča i upravo zbog toga jako volim da u ovakve emisije dovedem neke mlade ljude koji će sve te naše etikete prosto poklopiti svojim radom, trudom i uspehom do kog su stigli upravo zahvaljujući svojim radom i trudom. Svom radu i trudu, pardon. I pre par dana je održana u Oficirskom domu konferencija pod nazivom Devojke koje menjaju svet. Negde je ideja bila da se ukaže na to da je samo ekonomski nezavisna žena, jaka žena, osnažena žena. Organizacija je bila, zapravo ova konferencija je bila u organizaciji regionalne sigurne kuće, prosto jer se pokazalo da najveći broj žena trpi nasilje upravo zbog te ekonomske zavisnosti, zbog toga što nemaju mogućnosti da odu od nasilnika. Ideja je bila negde da se pokaže da možete da promenite svet, da možete da promenite svoju situaciju, da je negde potrebno ukazati na neke mlade ljude, čak eto, ne moramo se vezivati ni za godine, koji negde prosto uzimaju sudbinu svoje ruke i pokušavaju da, opet se vraćam na početak, prokrče sebi put do neke bolje i lepše budućnosti. Sad, jedna od učesnica na ovoj konferenciji je i naša današnja gošća i sa zadovoljstvom, ja samo da me pogrešim, oprostit ćeš mi, ali sa zadovoljstvom vam predstavljam doktoricu Jelenu Milošević sa Klinike za kardiologiju Univerzitetskog kliničkog centra. Dobar dan. Dobar dan, hvala. I dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Doktorica Jelena je jedna od, ja sad moram tako jer ti prosto jesi, odnosno vi jeste, moram, i titula nosi sa sobom određeno oslovljavanje. Jedna od najboljih studenata koji su ukazom predsednika Republike, upravo zbog toga što su svojim radom i trudom došli do zvanja najboljih studenata, u ovom slučaju Medicinskog fakulteta, dobili zaposlenje u Univerzitetskom kliničkom centru. Da, da. Upravo sav moj trud, ali i mojih kolega, tokom čitavog studiranja je bio prepoznat i ja sam zaista srećena što sam imala tu mogućnost da ispunim svoju želju, da ostanem u Nišu, da ostanem u kliničkom, a na kraju krajeva i da imam tu mogućnost da biram koja bi to klinika bila, koja se nekako uklapa sa mojim dosadašnjim snovima, sa mojim željama, ali i mojim mogućnostima. Tako da je to na kraju upravo i klinika za kardiovaskularne bolesti ovde u Nišu.
Dobro, da krenemo od početka. Dakle, ti si kao student medicine, kako kažemo, najbolji student, sa kojom si to ocenom? 10. 10-0, naravno. Ovi sve u roku, naravno, sve. Kako se dođe prvo do toga? Studije medicine su veoma ozbiljne studije. Jako odgovorne, jako. U svo poštovanje svih ostalih studijskih programa, ali zaista vrlo ozbiljno. Pretpostavljam da je tu bilo jako puno rada i jako puno odricanja. Puno rada, puno truda, pa malo odricanja. Moram priznati, nije to nešto bilo, da su to neka bila veća odricanja, da su... da je to nekako promenilo moj dosadašnji način života, da sam ja morala nešto da se odreknem nekih hobija ili slobodnog vremena, ali moram priznati da je nekako medicina pronašla mene, jer ja sam još i tokom srednje škole najviše nekako interesovanja pokazivala za hemiju, za biologiju, bila sam na tim takmičenjima, osvajala sam nagrade iz tih predmeta, čak i tada sam se bavila istraživačkim radovima. Tako da je nekako bio logičan put da ja upišem medicinu i da nastavim moje usavršavanje upravo iz tih oblasti. Naravno, nisam zažalila. Jako mi se dopala medicina. Naravno, u početku mi je bilo jako teško, jer ja sam završila gimnaziju u Vranju. Bilo mi je teško u početku malo da se uklopim, da se organizujem, ali tek tada sam videla da ja to zaista volim i da prosto... Imala sam tu želju da dam maksimum od sebe, da savladam prvenstveno to gradivo, da se što bolje snađem i u praktičnom radu, a da na kraju krajeva i kroz sve te godine studija, svog tog praktičnog usavršavanja, kasnije i staža, odredim koja bi ta oblast najviše ispunila mene i u kojoj bih mogla da dam maksimum sebe, ali i da napredujem. Tako da tek sada, znači tokom čitavog studiranja nisam imala onako glavni cilj koja bi to oblast bila, na kojoj klinici bih voljela da radim, tako da tek nakon završenog staža sam bila onako, sam tek tada slegla sve utiske, tek tada sam odlučila da to bude kardiologija, tačnije odeljenje interventne kardiologije, koje će mi nekako obuhvatiti svu tu moju želju i za radom sa pacijentima, rad u sali, ali i istraživački rad. Tako da nadam se da sam dobro odabrala i da ću biti uspešna i da ću dalje nastaviti da napredujem. Dobro, nekako kažem, svedoci smo od toga da par ovakve stvari se i retko dešavaju u zemlji Srbiji. Vrlo veliki broj mladih ljudi završi fakultete, teško se dolazi do posla, veliki broj se odlučuje da ode negde u inostranstvo, da proba da pronađe svoju sreću tamo. Jesi li imala tokom studija te neke dileme? Šta ću ja sad? Kako ću ja sad? Čeka se na posao, ne čeka se na posao? Treba veza, ne treba veza? Ne, zaista. Meni je glavna preokupacija tokom studiranja bila da pronađem oblast koju zaista volim, koju će me zaista ispuniti, jer nekako zaista verujem da... najviše napredujemo i da najviše dajemo sebe jedino ako radimo ono što zaista volimo. Tako da je to meni bio glavni onako cilj da pronađem oblast koju će meni ispunjavati. Nadam se da ću na kraju krajeva i to svoje interesovanje, to svoju ljubav prenesti na pacijente, da će i oni biti zadovoljni. Nisam ni jednom trenutku imala tu neku želju da napustim Srbiju, jer meni je ovde porodica, ovde mi je brat, tako da... sam zaista prezadovoljna što odmah, znači, nakon završenih studija, nakon završenog staža je usledilo i zaposlenje, tako da nisam imala te neke nedoumice oko toga da li ipak da probam preko, pa tako. Je li medicina ispunila, barem do sada, tvoje očekivanje? Ono kad si mlad, kad si na početku studija, pa kojom god čovek profesijom da reši da se bavi, uvek ima neka očekivanja. Naravno, vrlo često se ispostavi da je stvarnost malo drugačija ili mnogo drugačija od tih očekivanja. Kako je bilo kod tebe? Ja sam bila zaista prezadovoljna. Jeste, u početku je bilo to puno napora. Bilo mi onako teško da se uklopim oko svega toga, jer odmah je od prve godine kreću stručni predmeti. Međutim, imala sam želju da... pokušam da zaista dam sve od sebe i da vidim da li mi to leži, da li zaista mogu
želite se baviti medicinom, ako ne, naravno, tu je uvek bila neka mogućnost da pređem na neki drugi fakultet ili da prosto ponovo da nađem nešto što meni ispunjava. Nekako moram priznati da je u mom slučaju sve to nekako išlo lako. Tako da zaista mislim da je medicina zapravo pronašla mene, jer sam opet znači, nastavila sa istraživačkim radovima koji sam krenula još u srednjoj školi. Među vremenu započela sam i da se bavim demonstraturom na našem fakultetu. Prvenstveno je cilj demonstrature samo pomoć mlađim kolegama, mlađim studentima. Bila sam demonstrator na predmetu anatomije. Nakon toga i tu je usledio i staž, tako da sam tek tada onako razgraničila koja bi to bila moja želja, ali ni u jednom trenutku sve te aktivnosti nisu nekako bile mimo mojih očekivanja. Aha. Tako da bila sam čak i više prezadovoljna, nisam ni sanjala da medicina pruža sve te mogućnosti, te studentske kongrese i druženja. Tako da, ali naravno i usavršavanja pored dosta mukotrpnih ispita, učenja, praktičnih delova svih tih ispita. Tako da na kraju krajeva sam zaista zadovoljna. Rekla si da si završila gimnaziju u Vranju, jel da, su tvoji tamo? Da, da. Tu je još jedan dodatno otežavajući faktor, dakle odvajanje od porodice, negde jest. Si sam, da, da. Preuzimaš nešto i odgovornost za sebe i to je ovako uz studije koje su veoma ozbiljne, još da. Jedna ovako vrlo ozbiljna stavka. Da, pa upravo samo zbog toga mi je ta prva godina na fakultetu bila i najteža. Prvenstveno znači što je prilagođavanje gradivu na fakultetu, ali i prilagođavanje tom samostalnom životu od jedan put kao životu odraslog, odgovornog čoveka do tada. Nekako bila sam onako ušuškana, mogu tako reći, kod kuće, ali ne znam, sada kad pogledam mislim da je to na trenutku i delovalo jako teško, ali ipak sam savladala sve to, tako da mislim da je sada kada bih rekla mladima bih zaista savjetovala da se što ranije osamostale, da ipak nekako, barem da pokušaju. Jer mnogo znači i za njihovo samopouzdanje i da nekako bolje treniraju da organizuju svoje slobodno vreme, da se na vreme nekako suočavaju i sa njihovim obavezama, a da se onako ne oslanjaju uvek na pomoć roditelja. Prvo, da li te iznenadio ovaj, ajde sad da kažem, ukaz ili već odluka, kako se to zove, i negde poziv da kao jedan od najboljih studenata medicinskog fakulteta, odnosno dođeš u univerzitetski klinički centar i započneš, ajde taj sad, to je staž ili je kakav radni odnos na određeno, kako se to... Da, da, radni odnos na određeno vreme. Ali sam program je tako formiran da već od naredne godine klinički centar obezbeđuje i specijalizacije kao i doktorske studije svim najboljim diplomcima medicinskog fakulteta. Pa moram reći da taj program je već zaživao, ima par godina, tako da sam se zaista nadala da ću biti među tim najboljim diplomcima. Dobro, je li to možda bio jedan od motiva što si tako jako gurala fakultet sa tako dobrim ocenama? Ne. U vreme, znači, kad sam ja upisala fakultet, taj program još nije zaživeo, nije ni bio u planu. Ja sam zaista imala, niti sam imala neki cilj da imam najbolje ocene iz svih predmeta, nego prosto tako je nekako uspeh sam došao. Ja sam uspeh samo... nikad ne dolazi sam. Uspeh pa dolazi posle dobrog rada, mukotrpnog rada, tako da nemoj previše si skromna. Ali ja sam zaista, nije mi glavni cilj bio da imam najbolje ocene, već da naučim što više i da pružim šansu svakom predmetu, svakoj oblasti, da mi se dopadne, da nekako pokušam da pronađem sebe upravo kako bih bila sigurna šta je to što želim da radim u budućnosti. Tako da je to bio jedini moj pokretač tokom svih godina studija. Na kraju se isplatilo, znači, ceo taj rad i to što sam se trudila da zaista savladam svo to gradivo, dovelo i do dobrih ocena, na kraju krajeva i do samog zapošljavanja.
I dobro, kakvi su ti prvi utisci, eto, s obzirom na to da je teorija jedno, praksa drugo, eto, sve nas je uhvatila korona i vi na fakultetu 2 godine zapravo niste ove završne mogli da imate praksu ni u kliničkom centru, ni u bilo kojoj medicinskoj ustanovi zbog epidemije. Kakav je bio tvoj prvi susret sa klinikom? Je li to negde ispunilo tvoje očekivanja? Yes. Je li me to da parališe možda malo? Je li me to da se možda malo i uplaši, pa kao čekaj, ovo je jedno, ovde sam bila najbolja, ali ovo je potpuno novi izazov. Da, upravo zbog toga ja nisam imala neka velika očekivanja i prvog radnog dana, samo sam bila onako... Samo sam želela da se što više uklopim, da se setim barem u praksi, da primenim svo to znanje koje smo do sada, znači samo teorijski, tokom studiranja sticali, ali za sada sam zaista prezadovoljna. Znači, prošla je prva radna nedelja, utisci su prelepi jer tu su zaista mentori koji imaju puno iskustva, koji zaista imaju razumevanja i za nas jer znaju da smo upravo zbog tih nekih par godina sa koronom nekako bili oštećeni. Nismo imali tu praktičnu nastavu. Međutim, moram reći da upravo na tom obaveznom stažu smo imali mogućnost da to nadoknadimo, pa čak i radom u COVID ambulantama. Tako da za sada sam zaista prezadovoljna. Nadam se da će i mentori biti zadovoljni, da ću opravdati njihovo poverenje, ali na kraju krajeva da će i sami pacijenti biti zadovoljni. Dobro, kakav je bio taj susret sa pacijentima? Mislim, opet kažemo, ovamo je bila praksa, ovamo si mogla da se susretne sa njima kao iz pozicije studenta, sada si doktor. Da. I je li bilo čudno kad te prvi put oslove sa doktorice? Da. Čudno, mada čudno je i bilo pacijentima jer oni ne očekuju tako mlade doktore. Tako da, to je s jedne strane taj zanimljivi deo, ali opet i težak deo jer treba nekako opravdati da si ti mladi doktor, ali da ipak znaš da se brineš o tom pacijentu, da nekako opet zadržiš taj autoritet i u odnosu sa pacijentima bez obzira na godine. Da, pre par dana je takođe kod mene gostovala jedna od devojaka koja je učestvovala na toj konferenciji, Natalija Milićević, ona je preduzetnica, i kada sam je pitala šta joj je najteže bilo u tom njenom preduzetničkom poslu, a šta najlepše, ona je istakla istu stvar, godine. Jer kaže, najteže je to što vas ljudi zbog godina možda ne doživljavaju previše ozbiljno, opet s druge strane, u preduzetničkoj sferi je možda i to bila prednost, jer prosto ta energija, želja za radom, za dokazivanjem i novinama koje se brže usvajaju je prednost mladih ljudi. Jesi ti osjetila, mislim, opet je rano i sve to, ali da li bi se složila sa tim da je možda i najveća mana, ali i najveća prednost upravo godine? Jeste, zato što s jedne strane, zbog te mladosti ja upravo želim da probam sve, znači što se tiče klinike i pregled samog pacijenta i rad u sali, naravno, znači ne bih odustala i od istraživačkog rada, ali opet su pacijenti ti koji su onako već uplašeni zbog same činjenice da se nalaze u bolnici, još i to kad dođe neki mladi doktor, jaoj. Jel bude jaoj, gde ste našli da će ona na meni da se uči? Da. Pošto znam, mi to obično, mi pacijenti obično tako reagujemo, dobro. Bude tako, ali zaista tu su mentori, tu je ceo tim koji nas podrži, koji prvenstveno i uveri samog pacijenta, naravno, niko ne bi ni od mentora preuzeo tu odgovornost da tek tako, mislim... Jasno, prepusti pacijenta doktoru. A da mi zaista nismo spremni za to. Upravo zbog toga, mislim da u početnim danima mi dalje učimo. Tako da u onom trenutku kada budemo spremni da samostalno vršimo pregled samog pacijenta, odlučivanje i o njihovoj terapiji, to će nekako doći na vreme i nekako za sada sam zadovoljna. Nadam se zaista da pacijenti će nekako vremenom i neće obraćati baš toliko pažnje na same godine, ipak činjenica je da i medicina traje 6 godina, tako da... Ništa, ostaje ti među vremenu da na brzinu ostariš i poružniš da te kao ozbiljnije shvatiš, šalim se, naravno. Da, kraći put. To je kraći put. Sada u ovom, iz ove pozicije imaš
uopšte neku jasnu viziju šta te to čeka u narednim godinama? Dakle, specijalizacija na kardiologiji, pa ne znam, to rekla si, sve te interesuje i sala, i pacijenti, i naučno-istraživački rad. Da, ja sam već i počela doktorske studije. Na prvoj sam godini, do sada sam bila i uključena na projekte što se tiče istraživanja na fakultetu, tako da bih nekako voljela da nastavim da radim i na doktoratu, da to budu i istraživački projekti, radovi, a nadam se da ću uspjeti i što se tiče specijalizacije. Dobro, ali sviđa mi se ono što si rekla na početku, da je u principu veoma važno da mladi ljudi pronađu ili da puste da ih pronađe ono u čemu će se naći, ono što vole. Da, jer... i upravo zbog toga i da pokušaju. Mm. Znači, ja sam i tako pokušavala i sa istraživačkim radovima, sa prezentovanjem tih rezultata na studentskim kongresima, kasnije su tu usledili malo ozbiljniji kongresi, ali tek tada sam onako, tek kada sam pokušala sam videla da li je to zaista ja volim, da li ja to mogu. Na kraju krajeva, tek kada je prošlo i to prezentovanje, tek kada su usledile naravno i pohvale što se tiče tog dela, bila sam zaista i ubeđena da je to zaista i pravi put za mene. Tako to je bilo i sa medicinom. Znači, posvetiti pažnju svakom predmetu, svakoj oblasti, pokušati ih na praksi, kasnije i na stažu, da se nekako prilagodimo, da prosto zamislimo sebe u toj oblasti. Da li bismo mi to mogli, da li to volimo na kraju dana kad se slegnu onako svi utisci i ono pozitivno i ono negativno. Mislim, medicina je zaista lepa, ali naravno to je jako je odgovoran posao, to je jako i teško je i napredovati, uspjeti, jer to je cijelo uživo samo učenje, samo napredovanje. To je tako nije jako. Završiš fakultet i završio si sve. Završio ne. Si sve. Mada je u bilo kojoj oblasti veoma je važno i da se nekako obrazujemo i nakon toga, da se trudimo da što više napredujemo. Ali u medicini je prosto tako zamišljeno da to postoji i doktorske studije i specijalističke studije, tako da je to čitav život samo učenja. Misliš li da bi bila tako uspešna i da si odabrala nešto drugo? Ne. Mislim da ne. Zato jer, mislim, trudila bih se ja naravno, ali u nekom trenutku bih ipak bila nezadovoljna time. Ne mislim samo na ocene i u tom smislu, nego upravo zbog toga kažem, znači, nakon svakog dana kad se onako slegnu utisci, da li ipak preovladava pozitivno ili ono negativno. I u trenucima kada su to bili ispitni rokovi, kada je bilo minimum sna, kada je bilo samo učenje, učenje, preslišavanje, na kraju dana ja sam opet bila zadovoljna. Tako da to je ono što me guralo da ipak nastavim i da je to ta oblast koju zapravo ja volim i koju mi ispunjava. Dobro, malo da se vratimo na ovu konferenciju sa kojom smo i počela ovaj današnji razgovor, kažem, u organizaciji sigurne, regionalne sigurne kuće i čini mi se kancelarije za mlade, jel tako, u oficirskom domu je održana ta konferencija i vas pet devojaka iz oblasti, eto, nauke, kulture, biznisa, aktivizma, sporta. Dakle, svih pet ste različite, svih pet ste odabrale različite zanimanja, ali ono što vam je zajedničko je upravo, čini mi se ovo, eto što sada ti govoriš, ono što je Natalija govorila pre par dana, ta neka volja, dakle, odaberete ono, ono što volite, ono za šta ste i onda krenete punom parom. Ali, eto, sama važnost konferencije, samo ukazivanje na tu ekonomsku nezavisnost žena i u mnogo razvijenim zemljama nego što je naša i u zemljama sa fleksibilnijim, čini mi se, odnosom muškarac, žena, nekako žene lošije prolaze. Slabije su plaćene za iste poslove. Kod nas posebno, čini mi se, i kada govorimo o tom, ajde, s tim smo počeli, zlostavljanje u porodici, ogroman broj žena trpi zlostavljanje jer su ekonomski zavisne od partnera. Negde ova konferencija imala za cilj da pokaže i da se čuju i vaša iskustva u smislu kako se osamostaliti, kako krenuti, uhvatiti, ajde da kažem, sudbinu u svoje ruke. Pa kao predstavnica nauke na toj konferenciji moram reći da je prvenstveno važno i obrazovanje.
Znači, ne samo ono formalno obrazovanje, već i osvješćivanje žena o svim njihovim pravima. Tako da, tek onda kada one budu svesne njihovih prava, ali i svih njihovih mogućnosti, tako da bez obzira na to šta su njihove želje i njihove očekivanja, verujem da će postići tu ekonomsku nezavisnost. A i na kraju krajeva da se i njihov glas više ceni i poštuje. Ono što još moram reći jeste da u medicini ja nisam imala tako neka negativna iskustva, jer prvenstveno u medicini uglavnom su devojke te koje upisuju medicinu. Sada na ovom programu zapošljavanja većina uspešnih diplomiranih studenata su upravo žene. Tako da, žene, imate te sve mogućnosti, imate sve kvalitete da uspete, ali samo je potrebna volja, opet i informisanost o njihovim pravima, o svim njihovim mogućnostima, da upravo svo svoje znanje i veštine i pokažu. Prvo, evo, sada smo u periodu godine kada se upisuju u fakulteti, kada se polažu prijemni ispiti, kada se negde razmišlja o tome šta dalje, kako dalje, šta je negde tvoja poruka za sve mlade ljude i taj recept, ne znam, da više puta smo rekli, svi mi u Srbiji bi volili da postoji neki instant recept za uspeh i onako samo uz minimum truda da se dođe do ne znam, savršenih rezultata. Ali to je potrebno je i trude i rada, ali prvenstveno je važno osluškivati sebe. Znači, pronaći ono što zaista volimo, ono što nas zaista ispunjuje. I onda bi nam i upravo to maksimalno davanje sebe nekako bi prošlo nezapaženo. Zapravo, radili bismo sve sa lakoćom. Naravno, poruka je i da se usude, da pokušaju. Šta god im život nudi, na šta god nailaze, znači, samo da pokušaju, jer tek tada će shvatiti da li oni to zaista vole, da li oni to zaista mogu. Ukoliko budu sigurni da je to ono što vole, da opet i ne dozvole da ih ne obeshrabri ukoliko nešto ne ide po njihovom planu, jer nikada ne ide to tako savršeno lako, baš po planu kako smo mi sve očekivali. Uvek to budu neke sitne poteškoće, ali upravo i tek tada dati sebe još više, truditi se što više, pa čak pokušati i ponovo. Dati još jednu šansu, pa još jednu, biti što produktivniji i na kraju pa moraju doći do uspeha. Da, ali evo, još jedna stvar sa kojom se recimo ljudi, mada to nije svojstveno samo ovom vremenu, toga je uvek bilo. Negde sopstvene želje i afiniteti i očekivanja okoline. Nekada, eto, dobro, ti si izabrala medicinu ili ona izabrala tebe, pa pretpostavljam da tvoji roditelji nisu imali problem sa tvojim izborom, ali vrlo često se desi da je mišljenje roditelja drugačije od mišljenja mlade osobe, da prosto roditeljski je da želiš da detetu obezbediš neku budućnost ili da ga usmeriš na školu, zanimanje koje će mu doneti neku finansijsku sigurnost, a sama ta osoba se ne osjeća, ne želi to, želi nešto sasvim drugo. I to je recimo još jedna stvar koja ume vrlo često da zbuni mnogo starije, a kamoli mlade osobe. Šta u takvim situacijama? Prosto slušati sebe ili poslušati, ajde da ne kažem roditelja, da ne ispadne, ovo nije ništa protiv roditelja, ali recimo poslušati sebe ili poslušati okolinu? Ne, poslušati sebe uvek. A tek nakon toga, znači, kada zaista dođete do tih poteškoća u smislu nema potražnje za tim smerom, za tim profilom, tek tada pokušati da se prilagodimo zahtjevima okoline. Mislim da u današnjem vremenu više manje je potreba za svim onim zanimanjima koje su naši roditelji smatrali najvažnijim, najbolje plaćenim ili onim zanimanjima koje donose najviše ugleda i poštovanja. Već je potražnje, već je interesovanje za tim nekim novim zanimanjima koji su upravo spoj kreativnosti, zatim nekih manualnih radnji, rada na kompjuteru. Tako da mislim da
ovo vreme tek sada nudi tu mogućnost eksperimentisanja ili pak spoja više aktivnosti u jednu. Tako da tek sada verujem da će za sve imati mogućnosti i da pokažu sve svoje znanje, sve svoje veštine, ali da dođu do zaposlenja. Dakle, prvenstveno slušati sebe, pa onda... Da, tek kad se nađu neke poteškoće, tek onda pokušati da se prilagode, ali opet da zadrže ono svoje, ono što ih čini jedinstveno. Hvala ti puno što si bila gošća televizije Belle Mi. Zaista mi je zadovoljstvo što sam te upoznala i što su naši gledalci imali priliku da te upoznaju. Zaista ti želim od srca svu sreću u svemu što budeš nadalje radila. Nekako, evo, upoznavši te, ja uopšte u to ne sumnjam, negde stvar sreće, ovde više nije stvar sreće, stvar je rešenosti, upornosti i ljubavi pre svega prema onome zašto si se odlučila. Pa se nadam da se vidimo recimo vrlo brzo sa nekom novom pričom, sa upisanom specijalizacijom, sa još možda nekim naučnim radovima i tako sa nekim stvarima. Hvala vam puno, nadam se za. A vi poštovani gledalci, ako ste se pitali, a pitali ste se, ako ćemo pošteno, svi smo se pitali ko će nas to lečiti u godinama koje dolaze, kada naši doktori budu otišli u penziju, pa evo, lečit će nas ovako, nadam se, što više ovakvih mladih ljudi, pametnih ljudi, ljudi koji vole svoj posao i koji su spremni da uče. I kada sledeći put zaustite, a ja ću sasvim sigurno se setiti, ako zaustim da kažem kako su mladi ljudi, setit ću se i Jelene i Natalije i velikog broja divnih, mladih, obrazovanih, pametnih ljudi, rešenih ljudi, da negde oni nama pokažu u stvari kako se voli ono što se radi i kako se radi ono što se voli i kako se do toga dolazi. Tako da, zapamtite, doktorica Jelena Milošević, za par godina, nemojte da vas zavara mladost i lepota, veliko znanje i rešenost iza svega ovoga i ne sumnjam da će biti i tekako uspeha u svemu tome. Idemo na reklame, nakon toga čekaju nas priče iz sasvim drugog ugla koje svake nedelje sprema koleginica Milena Vidojko.